Pozdrav svim ljudi, kao što znate, to sam ja, vaš omiljeni drugar Vuja i evo me konačno u novom daily videu. Pre svega danas ću vam objasnim zašto ovoliko dugo nisam snimao i konačno da vas upoznam sa novim daily video klipom. Pa jedno samo, hajde da krenem. Okej, svi znate da me jako dugo nije bilo zato što je bio Božić i od tada sam uzeo pauzu 7. januara. Svi znate da se kod nas tradicionalno slavi Božić, ne treba da vas podsjećam, to već svi jednako znate. Dakle, tog 7. januara sam ja odlučio da nekako napravim malu veću pauzu i evo do danas sam konačno rešio da izbacim novi daily januar klip, jer nekako žao mi je što nisam snimao i u vreme Božića, ali sam odlučio malo da napravim pauzu i evo konačno se vraćam nazad. Zire se više, bre. Tako da, eto, ovo je čisto klip za vas. Čisto da vam kažem zašto drugo me nije bilo. Ali evo, vraćamo se nazad. Najveći daily content, naravno, na mom kanalu. Sutra ide novi video. Pošto sam se toliko želeo daily uploada, vraćam se njemu i idemo sutra sa novim klipom. Može? Ako može, obavezno čim izađe ovaj klip, svih 7 koji ostave like, njima izbacujem klip sutra. Tako da svi 7 koji budu gledali, neko ostave like, čisto da znam da li su spremni za novi daily video, koji, kao što rekoh, ide sutra. Jer uploadujem videe svaki dan u januaru do 18. Poznat vam je već koncept daily januara, da ne objašnjavam više. I tako, ljudi, došli smo do kraja ovog klipa Daily Januar. Nadam se da ste uživali. Kliknite iznad da se subscribe-ujete, a ovdje ispod da pogledate prethodni Daily Januar video. I kao i uvijek, vidimo se sutra u novom klipu. Pozdrav!